Došli smo u selo, uzeli smo Jare burazer, vidi ga. Blejaža, idemo sad malo kući da ga sredimo, da ga okupamo, da upozna Pablita, da bleji kući kod mene, da mu uradimo pansion, da ga malo izmasiramo i da vidimo kako će da rasti, uzet ćemo mu hranu, mleko malo da pije. Malo ću smrdeti auto, ali to nije problem. Došli smo u selo, druže, gume su mi sve pobušene. Ovo će biti iznenađenje za moju mamu. Mojoj mami ću pokloniti ovo Jare, reću da je to njen koji se ljubimac, tako ljudi misle da će Keva da me ubije. Šta ti misliš? Ovo je mamina mama. Ista Biljana, druže. Ništa ne misliš o tome. Kako će Biljana da reaguje? Vidim se. Smejem se. Obavezno ostavite like na ovom klipu, idemo da iznenadimo moju mamu. Jao, Stefano, udaraš. Ma znaš kao ću ovdje da ga izađem, nikad. Druže, ja ću ovdje da se zaglavim. Burazer poginu. A ne znam šta je ova voda, da li piški? Drugo, pišu se ceo. Evo ga burazer. Šta imate da kažete za YouTube? Pa ništa, što će ima? Janko! Pa mene se zajebavamo! Ko je najjači YouTuber? Ja sam najjači YouTuber, nisi ti. Janko je najjači! Magarac! What the fuck? Magarac, šta ti kažeš, šta je? Šta je ova, magarac ili koza? Magarac. Magarac. Ti šta kažeš? Magarac. Koza. Ti? Koza. Ne, koza. Da, dobro, ovo je magarac. Koza, be. Ma nije magarac, bre, koza, ljudi. Znate li vi životinje, magarac je veliki. Ja sam rekao koza. Ja šinga. Ajde, ste spremni da vidite životinju? Da, čižu gledu. Aki, sigurno, najžmurite. Stani. Sovali. Evo ga! Koza! Da se ko naće, bre! Dođi go pomaći. Run. Ajde, gdje ti ostaneš ti? Neće! Ajde unutra, Ronaldo! Dođi! Vidi ga! Ajde, Ronaldo! Daj ruku, daj šap! Vid! Ajde kod babe tamo! Vid! Ujebote, šta mu je? Unutra, ajde. Ali ja tebe si. Svidjeli ti se, ja sam da ga čuvaš. Znači ga čuvam, ja pravim. Vidi. Vid majmuna. Jarenca. Svidjeli ti se, babo? No ja. Stani bre, gdje ćeš? Zatvori ti kapi. Kako ti se sviđa moja nova životinja? Šta mu bi? Šta ti je bre? Ma što će mi ga da mi je? Hoćeš da ga čuvaš? Ma gdje je to ga čuvam, ja ne mogu se to. Ti sama sebe ne mogu čuvaš? Ja ne mogu sama sebe, sinko, je lijepo. Kupio sam mu cuculu. Stani. Dođi. Nemoj da pećiš. Učila sam cveće, čekaj. Joj. E? Ronaldo, slušaj sad. Što si pešo si? Ti si moj novi član porodice, ali si mnogo lud. Budi si od mene, čoveče, gdje bežiš? Gdje ćeš? Jel to normalno? Ne, govno! Jaaaaaa! Nisi normalan, brate. Vidi ga, nije normalan. Koji od majmuna? Slušaj, burazeru, neću ti ništa. Ajde da jedeš. Dođi. Vidi. Šlajferu! De? Izru sve stvari. Ispišo se ceo! Jao! Burazer se ispišo, iskenjo. Vidi ovo svemo, ti brate nisi... Ronaldo, da li si brati normalan? Čekaj. Brate, ja ne smijem. Jao, Isu, jao! Ne! Brate, sere! Jao! Au, druže, šta ja radim? Brate, foj. Uništio je celu sobu, ovdje trebam da spavam. Stani, neću
ću da ti jurim, Ronaldo. Hoćeš da se smiriš? Kjo, Stefane, napašće. Brate, napume, lik nije normalan. Evo, smirio sam se, okej. Ne da se! Vidi, Ronaldo, ja ti ništa, ja ti dam da je... Jao, još sere. Druže, šta si ti jeo? U vulkanizeru? Ja sam mislio ljudi da zadržim ovu životinju, normalno nije. Šta ti je, Ronaldo? Čekaj, stani. Imaš neki problem. Aj nešto nam odrepuj, ja znaš što drepuješ? Žigupi gule. Žigupi gule. Čekaj. Stefane, napada me. Tu si moj. Ne! Ne bre, lutače! Bre, to nije normalno, stani! Bre, to ovo je lud! Čekaj! Bre, životinja nije normalna. Stefane, drži. Da vratimo, ne. Isro mi se, druže, uništio mi se u život, vidi ga. Šlajker. Uplašen sam ljudi jako, teo sam da ga istuširam, teo sam da mu dam mleko, teo sam da spava sa mnom, ali od toga ne mogu da uradim ništa, zato što je prelud. Gde god ja hoću da ga dodirnem, on je lud. Prosimo da ga poklonimo Kevi, da vidimo Kevinu reakciju, idemo da ga vratimo, druže, odakle smo ga uzeli. Dobrodošli u štalu. Ana, ti si zadužena da očistiš. Odmah. Druže, smrdi sve na štalu. Vidite ovo. Evo ti poklon. Proverio si. Beži! Ovo je poklon za tebe. Gospode, da si bre ti, ma to je li bre, ti li si nenormalan bre. Dave, lukaj si ti bre. Dave, da li si normalan, ja neću li, skloni mi se, molim te. Moraj ga pusti. Ma odakle ti bre jare? Zaja sam ti mama, koji sam ljubimca, da čuvaš te jare. Pogle kućnog ljubimca. Ajde, evo ti. Ma ti ja ne mogu sebe da gledam i da se čuvam, beži od obavezi, od rabotu će gledam... Ti ga pusti. Ma ko... Ti si slučaj, ti stvarno ne više ne Ronaldo, ja ti si... Ronaldo. Ronaldo. Evo re... Vidiš, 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 vrati bre životinju, a dok se uzeja životinju? Iz... kupio sam je, sad je naše. Za Beograd si je vodina uselenje tamo, stani u Beograd neka si ide i si je čuve i pa će ti dade milijarci. Babe, pa Jara od Araća poznaje zoveš... Ne, ja idem, moram da čuvaš Jara. Sad ono ti skoče i mnogo skače. Moram pobediš hran. Ko je? Mnogo skače. Nemo da me ti... Kupi kozi, jarci, izvodi mi odavde i ti će izletiš. Ronaldo, smiri se. Pakuj se i zabavim. Vidi. Gledaj. Ja ti kažem da nije u redu. Pa ja se... Ne, dobro. Evo, prihvataš životinju novo ili ne? Ne, bre, skloni se i tebi životinju i poblito sve će zaravisati. Gle, Ronaldo. E moja, šta ja budala beše? Vidi ga Ronaldo. A me, imaš i ti mozak bre, sinko, ili si bez mozak? Ali jak je Ronaldo, pomazi ga malo mamo. Ko je dobro da mazim? Ronaldinho. Ja tebe ne stigo da pomazim dva, tri dana, te mazim životinje. Vidi ga. Gle, pa daj mi spusti ga, kreneće mi kreneti sebi. Neće, čekaj. Kenja! Šalim se, mamo, šalim se. Ne, neću da se nerviram više, molim te. Dobro, ajde, Ronaldo, idemo. Jel idemo kući? Ajde. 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 Mi glaču preškotinje od kreve, će ti ubijem, bre. Pogledaj. Ajde. Sorry, mamo, pa nije do mene. Lako mi, vidi ga, nije normalno. Vidi budala. Slušaj nešto ti kažem. Vidi. Više si mi stvarno preko... Samo da skoč. Okej, vidimo se Ronaldo. Znači više si mi preko glavu. Katastrofa si. Pozdravi se samo ide. Kupio mi poklon, iznenadio me jarci koze. Beži bre, kad sam bila mlada sam čuvala. Beži bre, gubi. Čuvala mi si koze, pa evo ti je dan. Evo ti je dan. Ja više dan. Daj bre, iznosi ga i sobu više bre. Bodi si ga tamo kod tebe. Šta ti kažem? Moramo ljude gostiti u kući. Teo sam da ga tuširam i sve to. Ali Ronaldo je previše lud. Videli ste ga malo pre, neću više ni da ga plašim, idem da ga ostavim odakle sam ga kupio, neću da ga zadržavam, neću da ga čuvam. Idemo da vratimo Ronaldo, tako da ako vam se sviđa ovaj klip, obavezno ostavite like. Ako ovaj klip skupi 100.000 lajkova, dovozim jednog bika. Da uđe kroz prozor, mama jesi čula? A nećeš ti da uđeš, a nećeš ja. Ljudi, ako ovaj klip skupi 100.000 lajkova, donosim bika i stavljam ga ovde da polomi tamo sve. Tako da lajkujte ovaj klip. Vidimo se, Ronaldo ću da posetim, platio sam ga, reći ću ovom čoveku da li može da mi ga čuva, da pratim dok raste, tako da ljudi, lajkujte ovaj klip, vidjet ćemo šta će Ronaldo da izraste. Idemo kući, ajde. Brate, slušaj me, ajde dođi. Ajde. Jo, mama, izvini! Jo! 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 Stani!
Ajde, ajde. Stefane. Zadnji put. Da li želite da zadržiš životinju? Stefane, nemoj da me ne zgraš, jako sam umorna. Nemoj da mi dosađuš, glava me nešto boli ceo dan. Dobro. Izgubi mi se, molim te, vodi ga te... Ne, okej. Ne, Ronaldo! Joo, čika! Beži, Ronaldo! Ajde, Ronaldo, idemo kući. Upadaj. Nemoj da ideš napred, sedi tu. Vaši.